bez ustručavanja. Dobroveče, dobrodošli na najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Imam privilegiju da ugostim profesora, naučnika Aleksandra Kavčića. Dobroveče. Dobroveče, hvala. Osnivača fondacije, borca za elementarna ljudska prava i za besplatne udžbenike. Pa pre bih rekao za obrazovanje. Ne, ja imam neki kult obrazovanja, što kažu, ceo svoj život sam u obrazovnim institucijama, bilo kao đak, student ili kao profesor, i to mi je karijera, to mi je poziv. Struka mi je elektrotehnika, ali poziv mi je obrazovanje. Evo, malo pre emisije smo se dotakli Amerike. Kad pomislim na Ameriku, odmah pomislim na slobodu. Kad pomislim na slobodu, pomislim na ljudska prava. Vi ste u jednom intervjuu rekli da je pravo na obrazovanje jedno od osnovnih ljudskih prava. Da. Da li je to tako? Tako piše u Univerzalnoj deklaraciji Ujedinjenih nacija. Član 26 kaže da je osnovno, jedno od osnovnih ljudskih prava, isto kao pravo na život, pravo na čist vazduh, pravo na čistu vodu, to je i pravo na obrazovanje. I kaže da obrazovanje treba da bude besplatno, obrazovanje treba da bude dostupno, obrazovanje treba da bude takvo da roditelj, pazite ovo, roditelj ima prvenstveno pravo da bira obrazovanje za svoje dete. I to piše u istoj toj deklaraciji. I da je to zaista jedno od osnovnih ljudskih prava. Pazite, znanje jeste kapital, ali to nije kapital koji možete staviti u banku. Ako znanje ne poklanjate nesebično sljedećoj generaciji, zapitajte kako će to društvo biti. Znači, obrazovanje mora da bude onaj kapital koji mi nesebično poklanjamo. Svaki roditelj to zna. Svaki roditelj nesebično svom detetu poklanja nekakvo vaspitanje, obrazovanje, uči ga, sprema za život. Ali to mora biti dignuto i na viši nivo. Ne samo roditelj sebično samo svom detetu, nego to čitava nacija, jedna generacija, sledeća i tako u nedogled. E, to je ta plemenitost obrazovanja. Jer ne naplaćujemo obrazovanje. Pazite, ne naplaćivati obrazovanje. To je ta plemenitost. Naravno, plati se tutor, učitelj, nastavnik, to je profesija, ali se ne naplaćuje samo obrazovanje i znanje. Mnogi to mešaju i imaju konflikt u svojim glavama. Kada kažete obrazovanje treba da bude besplatno, da? Should be or must be? Trebalo bi da bude ili mora biti? U originalu piše shall be. Biće. Trebalo bi da bude, shall. Zavisi kako ga prevedemo na srpski. Što znači da je preporuka. Preporuka je da je besplatno. Ali ne i obavezno. Sve zavisi od države do države. Uglavnom, razvijene zemlje shvataju da to treba da bude besplatno i to i rade. Što je razvijenija zemlja, to je jeftinije obrazovanje za one koji pohađaju. Kako to država uredi na svom nivou preko poreza, neke to rade na federalnom nivou, neke rade na lokalnom nivou, možemo ići od države do države, ali uglavnom je obrazovanje besplatno, udžbenici su besplatni, da ne kažem i da su razne stvari, razne usluge u samim obrazovnim institucijama besplatne. Prevoz do škole je besplatan, obroci u školi su besplatni. Dakle, sve se čini da se toj sledećoj generaciji olakša da dođu do znanja. Jer pazite, ja kažem, možda je to nesebično, a možda i sebično. Znate, ko će nas izdržavati sutra kad budemo penzioneri? To, možda mene ne, ali nas, ovde kolektivno ovoj zemlji, ko će to uraditi? To je neko ulaganje. Ona sledeća generacija. Ako joj mi ne obezbedimo to besplatno, kvalitetno obrazovanje, pa kako će oni gledati na nas sutrada, kad mi ostarimo i ne budemo sposobni da radimo? To je pitanje društva.
Ne samo ljudskih prava, uređenog društva, fair, ravnopravnog društva. Živimo u eri kapitalizma gde sve ima cenu, gde je profit jedno zlatno tele ovog doba. Vi želite da nešto dajete besplatno, što znači da ugrožavate interese nekih ljudi, nekih korporacija, nekih grupa. Sukob je očigledan. Hajmo na pitanje zašto ste došli na ideju da obezbedite besplatne udžbenike učenicima u Srbiji. Čuo sam priču o profesoru Andriću iz Valjeva, da vas je on, da je on složio onu poslednju kockicu u vašoj ideji da se počnete da se time bavite, ali kako je se ta ideja dalje razvijala? Pre svega da se vratim na ono kako ste započeli pitanje, živimo u kapitalizmu, u tom surovom. Mislim da ga mi ovde u Srbiji jako loše shvatamo. Mi taj kapitalizam shvatamo surovije nego što je on zaista i na zapadu. Kapitalizam na zapadu nije do te mere surov da tamo nema besplatnih udžbenika. Nije toliko surov koliko je ovde. Mislim da smo mi kao nacija upali u jednu mantru. Mi smo podložni ideologijama. A da li to bio komunizam na ovom levoj, na ovoj levoj strani spektra ili ultraliberalizam na desnoj, mi jednostavno ne pogađamo u sredinu. Treba tu da budemo negde. Ali mi smo iz komunizma otišli u ovaj ekstraliberalizam koji ne razumemo. A verujte, i na tom zapadu je obrazovanje besplatno, udžbenici su besplatni. Nije taj liberalizam toliko surov kako ga mi ovde primenjujemo. A primenjujem ga ovde surovije nego što je i u najsurovijem liberalizmu na zapadu. I sada, kako sam došao na tu ideju, šta uraditi u Srbiji, zašto besplatni udžbenici? Zato što sam se u jednom trenutku u životu našao sa malo više vremena. I šta sam radio, krenuo da se zanimam za to šta se dešava u Srbiji i gledao emisije poput ove. Na YouTube. Gledao, slušao ljude, razmišljao kako to, šta se dešava u ovoj zemlji. Naše društvo je postalo nepravedno. Srbija je nepravedno društvo. I cenim vaše goste ovde koji dođu i koji to mnogo elokventnije umeju da kažu, sociolozi, na primjer, Jova Bakić, ali mene je potegla ta nepravda. Gledao sam na kako izgleda BDP Srbije, bruto domaći proizvod, od 2008. godine. Stoji. 52 milijarde još nismo prešli. Dakle, koliko god nam priče, koliko god nas lažu i mažu da smo najbolji u Evropi, nama to je stagnira. Ali, dobro, imali smo padove, svetska ekonomska kriza, onda sada korona. A pogledajte druge zemlje. I druge zemlje su imale pada, pa su se vratile, oporavak ide. I to jako lep oporavak. Mi uopšte nismo imali taj oporavak. Još nismo sustigli 2008. godine. Još nijedno. Bez obzira ko je bio na vlasti od tada. A onaj Gini indeks koji meri nejednakost, on se drastično pogoršao. Znači, povećao. I nejednakosti u društvu su se povećale. I sada, ako vi imate bruto domaći proizvod koji stagnira, a nejednakosti se povećale, nema dodatnih prihoda, nema dodatne vrednosti ostvarene, nema dodatnih proizvoda, nema ingenioznosti da je neko napravio nešto novo. Sve stoji. Pa kako se ovaj obogati? Nepravedna društvena preraspodela. Nepravedna preraspodela. Uzeo je, ne direktno, ne zavlačenjem ruke u džep, ali kroz mahinacije je uzeo od ovog dole. I što više uzimate ovom dole, on tone, da bi ovaj gore rast. I tako, to je nepravda. I skloni smo takvim nepravdama. Skloni smo, verujte, ne bi u ovoj zemlji došlo do komunističke revolucije, da nju neko nije podržao. A podržali su oni koji su na svojim stomacima, na svojoj koži osjećali tu nepravdu,
1930. Osetili. I mi smo i dalje na tom putu. Bez i sada kako ispraviti nepravdu? Ali, kada ste rekli Srbija je nepravedno društvo, svaki put, mislim barem, evo, pratim istoriju i tako dalje, svaki početak kapitalizma i prva akumulacija kapitala ide ka toj društvenoj nepravdi. Kasnije, kada snaži država, kada snaži otpor ove potčinjene klase, te nepravde se malo balansiraju. Mi smo u kapitalizmu koliko već? Ajde kažemo 20 godina, ako smo uopšte u kapitalizmu. Dakle, ali ovo su dečje bolesti. Imamo i primjer Rusije. Bolševička revolucija, Rusija nije bila nekakva kapitalistička zemlja, ali su ušli u tu bolševičku revoluciju zato što i taj njihov ruski feudalizam bio jako nepravedan. E sada, videvši šta se desilo u Rusiji, Zapad se uplašio. Uplašio se za sebe. I tada, videvši kako Rusija, Sovjetski savez, može da iznese jednu komunističku revoluciju, Zapad je krenuo da tupi tu svoju oštricu, to kapitalizam. Prvi maj je nastao u Americi, a nije nastao u Rusiji. Nakon formiranja Sovjetskog saveza, došlo je do postepenog popuštanja kapitalizma na Zapadu. Onog trenutka kad je Sovjetski savez izgubio hladni rat, krenulo se u obrnutom smeru. Opet se zaoštravaju te klasne razlike, opet je jaz između bogatih i siromašnih sve veći i veći. Svake godine je veći. Ne samo u Srbiji. U Srbiji je to drastično. E sad, moja motivacija. Ako već imamo to pomeranje na društvenoj lestvici, taj jaz koji je sve veći i veći, kako se premošćava jaz? Ima ono što smo već probali 1941. To je revolucija. To generalno retko kome donese dobro, kratkoročno. I Francuska revolucija, ona je kratkoročno bila jedna golgota. Mislim, to je bio pokoj. Razumete? Kao i Ruska. Kao i Ruska. Mislim, revolucije su krvne. One se plaćaju krvlju. To nije dobro. Ko je drugi način? Drugi način je obrazovanje. Jednim tihim, sporim evolucijom pomoći ovima od ozdo, dati im oruđa da se popnu gore. Znači, dozvoliti, dati im tu mogućnost. E to se radi u obrazovanju. Jednog po jednog. Kada sam se spremao za emisiju i kada sam vas polako upoznavao, kad mislio sam, s ovim čovjekom ću pričati o elektrotehnici, o citatima, o indeksu citiranja, o doktoratima i tako dalje. I bit će jedna suvoparna emisija. Međutim, kako sam otkrio vaš i politički background, ako možemo tako da ga nazovemo, mada je to ima ružnu konotaciju ovdje u Srbiji, ali to vaše političko sveobuhvatno shvatanje ove situacije je bilo otkrovenje za mene. S ovim čovjekom mogu da raširim temu da je ovo što on radi je zapravo posljedica mnogo većih uzroka koje stoje iza svega toga. Dakle, potpuno ste u pravu kada ste rekli da je cela istočna Evropa, pogotovo Srbija, jedna vrsta plena posle hladnoratovskog perioda. Dakle, ovo nije razvitak kapitalizma kako smo imali, na primjer, ne znam, u Holandiji ili u nekim drugim zemljama, nego je Srbija svedena na nivo Kenije. Naprimjer, da ne uzimamo Indiju kao primjer kolonijalne eksploatacije, ali neke male afričke zemlje koja je pala pod britansku krunu raspodelom Francuske, podelom Afrike, Francuske i Engleske, gdje je instalirana komprandorska vlast koja jednostavno ima mantru da će nas Britanija, odnosno EU, prosvetliti, a mi treba da budemo zahvalni Briselu jer će nas popeti na višu lestvicu razvoja. Jesam li u pravu? Apsolutno ste u pravu. Mi živimo, preživljavamo, doživljavamo kolonijalizam. Kolonijalizam kao pojava, kao društveno uređenje, gotovo nikada ne nastaje tako što se čizmom i oružjem osvoji neka nacija. Kolonijalizam kreće religijom ili kompanijama, privredom. Britanci nisu
kolonializovali Indiju puškom, nego infiltracijom svojih kompanija. Tako je. Pa su njihove kompanije, britanske, čaj je trebalo iz Indije izvoziti, ali britanske kompanije su upravljale proizvodnjom čaja. Da. Pa su onda, navodno, oni pomagali Indiju da se razvije, pa su razvili tu železničku mrežu po Indiji. Isto kao nas. Ne, tako je, ali ne zato da bi oni pomogli Indiji da se razvije, nego da bi razvili mrežu svojih dobavke. Da bi išlo sa raznih plantaža iz Indije do mora. Tu je bila ta infrastruktura, ta železnička. A onda mic po mic, kako je postajalo jasno da možda i ne mogu da zadrže taj primat u Indiji, mešala se britanska država, sve više i više. Da začepi ovde pomudu, da začepi tamo pobudu. I to je kolonijalizam. I to se dešava. Ne samo u Srbiji. Od Dnjepra dole, znači od granice sa Sovjetskom savezom do dole, ceo taj potez, strane kompanije su došle u te zemlje, Ukrajina, Rumunija, Moldavija, Srbija, sve ih možemo nabrojati. Strane kompanije su došle da eksploatišu. To je tržište. Da im plaćamo njihove proizvode bez ikakve namere da nam ovde pomogu. I da nas razviju. I da nas razviju. Mi smo preživeli taj 5. oktobar, tu 2000, misleći da će... I stranci su izazvali 5. oktobar. Dakle, jesu. Postoje, znamo sada, da je novac došao sa zapada. Pa, dobro, pomogli su nam. Da pomogne otpor. Ali nisu tu to uradili da bi nama pomogli. Pazite, i nisu nam pomogli. Jednostavno, nemamo bolje društvo, nemamo bogatije društvo, nemamo demokratiju. Pod plaštom demokratije mi smo dobili ovo danas što imamo. I teško je to svariti. To je jako teško svariti ljudima. Prevara. Prevara koju preživljavam, koju doživljavam. Kakav je put? Pa, mislim, teško će tu Srbija sama ovo prevazići. Pazite, svako oslobađanje od kolonijalizma je nastajao u talasima. Neka je to južnoamerički kolonijalizam, bolivarske one revolucije, jedan talas. Oslobađanje britanskog kolonijalizma takođe u talasu nakon Drugog svetskog rata. Počeo od Indije, ona je 47. dobila nezavisnost. Sovjetski kolonijalizam takođe u talasu, jedna po jedna. Mislim da to i oslobađanje od kolonijalizma se uglavnom vezuje i za ekonomsko slabljenje kolonizatora. Dakle, dok je kolonizator jak ekonomski, teško je to ostvariti. Dok je Sovjetski savez bio jak ekonomski i vojno, ne vojno, vojno je bio jak uvek, ali dok je bio jak ekonomski, nije bilo moguće Česima i Mađarima da se oslobode. Dok je Španija bila jaka, nije bilo oslobođenja u Južnoj Americi. Dok je Britanija bila jaka, nije bilo oslobođenja kolonijama. Jedino kad je nakon Drugog svetskog rata Britanija oslabila, jer se jako istrošila u ratu, ekonomski oslabila, bez obzira što je dobila rat Britanija, kolonije su pale. Istorija vam daje za pravo. Kada je Napoleon osvojio Španiju, oslobađale su se španske kolonije u Južnoj i Latinskoj Americi. Imamo taj prvi talas antikolonijalizma. Naravno, da ne govorimo o američkoj revoluciji koja je jedina, da kažem, uspela da proizvede Američku republiku i da opstane do dana današnjeg. Ako ih upoređujemo sa francuskom i sa ruskom revolucijom, američka revolucija je izuzetak. Drugi je, prvi svetski rat je faktički devastirao neke imperije poput ruske carevine, nemačke carevine, austro-ugarske i tako dalje. Drugi svetski rat je sahranio faktički britansku imperiju. Ali ono što karakteriše te kolonijalne države jesu i neke pobune u njima samima. Da li su prerane, da li su pravovremene, o tome možemo da pričamo. Ovde već 20 godina ne postoji takva vrsta društvene organizovanosti koja kaže ne
kao što je 48. na primjer Jugoslavija rekla ne Sovjetskom savezu, ne, ne želimo da budemo, ne želimo da se vraćamo na Miloševića, ne želimo da budemo gubernija ruska, ali ne želimo da budemo ni kolonija Evropskoj uniji. Dakle, ne postoji politička artikulacija takvog stava. Ne postoji trenutno politička artikulacija, ne postoji sloga. Verujem da ne postoji ni svest, ali o tome šta nam se dešava. Ali pokazatelji su tu. Sad vratimo se na urbanizaciju. Pokazatelji su tu. Mi privatizujemo sve. U redu. U redu je privatizovati kompanije. Nije bilo u redu da budu sve državne kao komunizmu. Ali, kažem, to klatno je otišlo predaleko. Mi danas privatizujemo i državni obrazovni sistem. I to se ne radi. To se ne radi ni u tom liberalnom kapitalizmu. A opet, te zemlje Zapada, pomažu nekim ljudima i nekim frakcijama ovde da zapravo privatizuju srpski državni obrazovni sistem. Pogledajte dualno obrazovanje. Uplela se Nemačka. Nemačko ministarstvo prosvete sufinansira prelazak na dualno obrazovanje. A ko se reklamira da vam uvede to dualno, nemačko dualno njihove, obrazovanje? Njihove firme. Njihove firme. Pa će njihovo ministarstvo dati novac da se ovde uvede dualno obrazovanje, a taj novac će se vratiti nemačkim firmama, da li ovim tehnološkim ili će, evo Klet, radi dualno obrazovanje. Klet radi obuku, nemački Klet radi obuku za srpske nastavnike dualno obrazovanje. Vi mislite... definišete kao regrutaciju jeftine radne snage. Nametanje. Kolonijalista nameće svoje. Pazite, kolonijalizam. Ne, dva momenta su. Prvi, vi naciju koju kolonijalizujete, morate prvo da ubedite da je inferiorna, da je neorganizovana, da je neefikasna, da je lenja. Da li to čujete? Čujete vi to ovde? I to od predsednika države. Aha, čuje se svuda. Da moramo da menjamo radnu etiku. Pa nam kaže da, ova protestantska radna etika, ona je superiornija. Znači, prvi korak je ubediti naciju koju treba kolonizirati. Da je greška u nama. Da je greška u našem DNK, u našem kodu. I da, znači, tu su nas obradili. A onda nametneš svoju religiju, nametneš svoju privredu, nametneš svoju valutu, nametneš svoje pismo. Sistem vrednosti. Sistem vrednosti, muziku, modu. Znači, prvo ih ubediš da su inferiorni, a onda namećeš svoje. Znači, dva puta ih udariš. I čujemo danas, evo kroz ovakve emisije, taj termin autošovinizam. Pa to je to. To su oni među nama, koji su voljni da nama kažu kako smo inferni, kako nismo ni za što. Koliko puta kažete, ma nismo ni za što, tako nam i treba. Zaslužili smo ovo što smo dobili. Koliko puta se samo čuje, ne u kafanama, nego na emisijama, na televiziji, ne valjamo. Treba neko da dođe izvana, da nas nauči pameti, da nas organizuje. I upravo tako. Sad smo to pristali, da neko zvana treba da nas uči kako da obrazujemo svoju decu. Tutor. I ja na to ne pristajem. Ja se izvinjavam svima redom, ja nisam pripadnik inferiorne nacije. Nisam. Možete da pričaju šta god hoće. Ja to nisam. I mi imamo pravo ovde. Ja ne znam da ćemo se izvući kako iz ove ekonomske krize. Teška je. Ne znam kako ćemo se izvući. Ali znam da svoju decu znamo da podučavamo sami. I na tome se mora insistirati. Zabrljali smo kao generacija. I moja i ova prethodna Miloševića. Zabrljali smo. Teško smo zabrljali. Kakvu su nam zemlju ostavili? Šta su nam ostavili? Koliko su ginuli? Da mi to tako sve raščerdamo? Sramota treba nas biti. Ali kad je već to tako, kad se to desilo, kad nismo imali dovoljno svesti, da to sve dozvoli, hajmo bar decu da naučimo. Da shvatimo da jednog dana će ta deca morati ovu zemlju da izgradi. Na nekim principima. Na nekim principima
opšteg dobra. Jer bez principa opšteg dobra nema društvene koriste, nema razvoja. Da je ovo normalna država i da se mi ugledamo na pretke, evo, Karađorđe kada je pravio modernu srpsku državu, doveo je do Siteja da mu formira škole po Srbiji. Miloš je dovodio i Davidovića, i Hadžića, i Vuka Stefanovića da obrazuju ljude po Srbiji. U drugoj polovini 19. veka slali smo mlade Srbe i u Prag, i na Sorbonu, i u Beč, pa su se vraćali. Mi radimo kontra. Mi ovde obrazujemo decu po tuđem sistemu, a oni koji žele da se obrazuju po sistemima najsavremenijih, po najsavremenijim standardima, nikad više ne žele da se vrate ovde. Vi ste izuzetak. Mislim da imamo prvo upravost. Mislim, ti i Karađorđe i Miloš su kapirali. Ako hoće jaku naciju, moraju je obrazovati. Naravno, danas to ne radi. Pogledajte na šta nam liči obrazovni sistem. Mislim, od raznih privatizacija, digitalnih učionicama koje uvode strane kompanije. Elektronske dnevnike, strana kompanija. Ako treba nešto uraditi u Srbiji u obrazovnom sistemu, telefon zove nekog stranca iz Evropske unije, da li je to Hrvatska, Nemačka, Slovenija, uopšte nije bitno. Oni znaju bolje. Neće nas oni ni obrazovati, ni razviti. E sad, ovi ljudi što su otišli u inostranstvo, postoje dve kategorije. Tada kad sam ja odlazio, to je bila kategorija ljudi koji su uglavnom išli tamo za potragom za znanje. U potrazi za znanjem, ja sam kao mlad čovek tada sa 23 godine, 91. je godina bila, poklopilo se sa početkom rata, ali tada nisam imao nikakvu ideju o tome da ću ja otići u Ameriku i tamo ostati. Nego je ideja bila da tamo odem, da doktoriram, da, pazite, elektrotehnika od Tesle, zna se gde je u Americi. Jednostavno, to je tako. Možda je mašinska industrija najbolja u Nemačkoj, ali ako hoćete elektrotehniku, idete u Ameriku. Ideja je bila da se vratim, da sa tim doktoratom da uradim nešto što je na oštrici, to je naučno, i da se vratim u Srbiju, Jugoslaviju, da se bavim naukom. To mi je bila ideja. Danas, mladi ljudi kad napuštaju Srbiju, ne vode se ovakvim idejama, ne idu u inostranstvo u potrazi za znanjem, niti idu u inostranstvo u potrazi za avanturama. Možda imate ljudi koji baš hoće malo da žive na Tajlandu, malo u Americi, malo u Japanu, znate, avanturisti, putopisci modernog doba. Ali danas su to uglavnom mladi ljudi, koji odrastaju u Srbiji i mentalnog su sklopa takvog da žele da napuste Srbiju. Oni se svesno školuju, ne bili napustili Srbiju, da pobegnu da. Besni ili očajni? Besni, razočarani, žele bolji život, žele uređenije društvo. I ne vide ga ovde. Ne vide ga ovde, potpomaže ovaj autošovinizam koji nam govori ovde ništa ne valja, mi smo lenji, neorganizovani, tako nam i treba, kidaj, pali odavde, diplomu u džep i pali. I zaista tako mladi ljudi razmišljaju. I to je opet posledica neoliberalne ideologije. Usvojili smo tu ideologiju u smislu da mislimo, kolektivno mislimo, da sebičnim činovima stvaramo opšte dobro. Znači, to je neoliberalizam. On liberalizam koji kaže radi u svom interesu, kolekcija ličnih interesa, skup ličnih interesa je i opšti interes. Ali nije tako. O tome ćemo, o opštem interesu, ćemo u nastavku emisije, poentirajte, kolekcija ličnih interesa nije opšti interes. Jednak opštem interesu. Za opšti interes potrebno je da postoji telo. Ono se zove država. Evo, toj državi u nastavku emisije. Ostanite sa nama i posle reklama. Bez
ustručavanja. Hvala vam što ste sa nama i posle reklama nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Aleksandar Kavčić, gost. Zaista, dakle, želim ovu emisiju da koncipiram tako da se bavimo uzrocima i da je obrazovanje jedan instrument kako da rešimo naše probleme. To zapravo vi nudite. Kada smo govorili o kolonijalizmu, kada smo govorili o opštem društvenom stanju, obrazovanje je jedna vrsta antidota za ovu vrstu bolesti. Dakle, obrazovanje je instrument da narod postane svestan, da postavi sebi dijagnozu i da pronađe adekvatnu terapiju. Tako je. Tako je. Jednostavno. Put je dug. Pazite, 30 godina obrazovni sistem Srbije klizi na dole. Klizi na dole po pitanju svoje vaspitne uloge i kvaliteta obrazovanja, znanja koje mi usađujemo u naše potomstvo. I to se vidi izvana. Neko ko je u mojoj poziciji bio ovih poslednjih 30 godina, ja to vidim. Vidim tako što znam kakav je kvalitet diplomaca elektrotehničkog fakulteta koji su dolazili na fakultete u Americi 1998. pa kakav je 2008. pa kakav je 2018. 98. nije postojao, jedan jedini je bio sa svim desetkama koji je završio elektrotehniku do tada. I ovi što su imali prosek oko 9 su bili fenomenalni. To što je do inflacije ocena na tom jako dobrom, prestižnom elektrotehničkom fakultetu, došlo je do inflacije ocena, ali ti, zaista i ti studenti koji su imali sad jako mnogo bolje ocene nego ranije, nisu, ne znaju više onoliko koliko oni oni od pre 20 godina. To znači da su kriterijumi opali? Kriterijumi su opali, Bolonja je uvedena, fakultet je prešao sa petogodišnjeg na trogodišnji, svašta se tu izdešavalo, ali vidi se to, osjeća se. Onda ti mladi ljudi koji su 98. diplomirali, oni nisu počinjali 98. Oni su počinjali 85. 6. u prvi razred osnovne škole. Dakle, bio je taj jedno dobro vreme svoje akademske karijere ili đačke, studentske su preživjeli u onom starom sistemu. I sad to opada, to se vidi. Vidi se po PISA testovima, pogledajte ove rezultate ovog test male mature što se desio pre mesec, dva, ja ne znam. Dakle, to je opadanje, to živimo, to se dešava poslednjih 30 godina. Da bi se obrazovanje vratilo, moramo sada da krenemo, da ga vraćamo. 30 godina će nam trebati da se vratimo tamo gde smo bili. Pazite, tu poražavajuću činjenicu. 30 godina nam treba da danas jednog đaka prvaka provučemo kroz novi obrazovni sistem unapređen da on postane čovek produktivan. Znači, od nekog sedmogodišnjaka da dođemo do 37-godišnjaka koji je produktivan, zreo. I to je poražavajuće. Koliko vremena smo izgubili. Izgubimo li još godinu dana? Dve. Nismo izgubili godinu. Izgubili smo dve. Prvo tu godinu što slabimo, onda još i onu jednu koju moramo da vraćamo. Nadoknaditi je teže nego... Nadoknaditi je teže. Nego unaprediti nešto, da, ili održavati. I to je... Ne znam na koji način šta da radim, da alarm... Na svoj auto stavim i na razlaz ljudi, ako se tome ne posvetim, upropastit ćemo generacije ljudi u ovoj zemlji. A oni koji su izvorno bistri, oni će nam otići. Mislim, njima možda i ne treba obrazovanje. Mislim, obrazovni sistem ne postoji zato da bi se genijalci u nekoj zemlji obrazovali. Genijalci će sami sebe da obrazovati. Obrazovni sistem postoji
da bi se svi digli. Mm-hmm. Ona medijana pa, da raste, da raste a ne medijana. Oni na vrhu. Tako je. Čak, dobro ste rekli, medijana, ne prosek, medijana da raste. E to je nama potrebno. A medijana nam je katastrofalna, elita nam je katastrofalna. Mislim, pokazatelji PISA rezultate su takvi da. Da smo mi jedna retka zemlja u kojoj deca, društveno-ekonomske elite, deca onih najbogatijih, imaju lošije rezultate u školi nego deca srednje klase. Pazite, to se ne dešava ovdje. Njima kojima su dostupne visoke škole, kojima je dostupno, dakle, faktički sva vrsta obrazovanja i dodatnog... Letovanja na glečeru, zimovanja na Sejšelima. Da. Oni ljudi, ne ulažu u sebe. Ljudi kojima... Oni ne ulažu u sljedeću, narednu generaciju. Mm. Jer, pazite, ali to je pokazatelj našeg društva. Da. Jer taj čovek, ta društveno-ekonomska elita, ti najbogatiji među nama, nemaju svest o tome da je obrazovanje bitno. Jer do svog bogatstva, do svog imovinskog stanja, nisu došli obrazovanje. Mm-hmm. Pa ga automatski ni ne vredu. Yeah. Sad, nije to tako na tom trulom zapadu. Ne, u Americi je potpuno obrnuto. To je karakteristika ruskih tajkuna i ukrajinskih. I Rusija ima taj problem, da. I Ukrajina ima taj problem, Srbija, Bugarska, Makedonija, tako Crna već. Gora. Eto, to, ali to je taj... Da nam se barem elita ugledala na američku elitu s početka 20. veka, da su zadužbinari, da ulažu u svoju decu koja će u drugoj, trećoj generaciji postati prava obrazovna elita, a mi tonemo sve dublje i dublje. Nemojte vi misliti da neki CEO, šef neke globalne kompanije američke, da taj čovjek nije obrazovan. Pazite, taj je završio elitne škole, taj ne mora da bude od bogatih roditelja, da je prošao kroz elitne škole, ušao u neku kompaniju, penjao se po lestvici, došao do te neke pozicije, stekao iskustvo da upravlja ogromnim koncernom, ali ima obrazovanje, zna svoj životni put i zna svoje iskustvo i životni put da prenese svom detetu. I nije ni čudo da su po svim tim zemljama, Britanija, Nemačka, Holandija, Danska, Kanada, ta društvena ekonomska elita ima decu koje postižu najbolje rezultate. Ne samo zato što imaju novčane sposobnosti, mogućnosti financijske, nego zato što im je to usađeno u glave preko roditelja. E, hajmo sada da razradimo tu vašu ideju oko besplatnih udžbenika. Kako je država reagovala na tu vašu ideju? Kako je Ministarstvo prosvete reagovalo na tu ideju? Nikako. Prave se mrtvi. Pa vrlo blago. Pitanje je uopšte koje je ministarstvo prosvete danas. Mi imamo ministra prosvete, koji je ujedno potpredsjednik vlade, u jednoj vladi koja je oročena na godinu i po dana. Ministar prosvete je političar, da li on želao tu funkciju ili ne, čovjek koji se obrazovanjem nikad nije bavio. Desilo mu se. Ali imamo i bivšeg ministra prosvete koji je dobio napređenje i postao specijalni savjetnik predsjedniku Republike i premijeru za pitanje obrazovanja. Ko vodi obrazovanje danas u Srbiji? Da li je to ministar prosvete ili specijalni savjetnik? Ne zna se, kao da imamo ministra, a onda imamo još jednog ministra iz senke. Jednostavno je nejasno. Kao da u ministarstvu prosvete imamo duboku državu. U smislu, da, kao da imamo ministra koji svojim bićem i svojim karakteristikama ne odaje interesovanje za obrazovni sistem. Jer to mu nije bio životni put, karijera, a ovamo iz senke imamo neko koji vlada tom strukturom ispod ministra. To ta duboka obrazovna država. Da, ja mislim da je ovo prvi ministar koji nije iz sveta obrazovanja. Dakle, ranije smo imali profesore koji su bili lice tog sistema, koji je taj sistem iznedrio, da li su bili dobri ili loši, neka javno sudi o tome, ali ovo je prvi put da je ministarstvo prosvete čisti politički plen. Što je, ne znam, da li nije moglo da se nađe mesto za tog čoveka na nekom drugom ministarstvu, ne znam kako smo do toga došli, ali eto, tu smo.
tu smo. Ministarstvo prosvete je vrlo, pa da kažem, mlako, neutralno, kao da ne vide ovo da je u pitanju vizija, nego su izjave, ako je to sve po zakonu i pitanje da li ovo potezanje perifernih stvari, da li je elektronski udžbenik, da li je autorska prava ovog ili onog. Mislim, to je... Vi imate šumu pred sobom, a vi gađate u ono jedno drvo i ono vam baš sveta. Kako je srpska javnost, kako su roditelji reagovali na vašu ideju? Roditelji su... velika je podrška kod roditelja. Mislim da roditelji najčistije, kristalno čisto shvataju o čemu je ovde reč. Pitanje je sada kako roditelji mogu da se izbore za to svoje ljudsko pravo, za ljudsko pravo svoje dece, jer je obrazovni sistem takav da je jednostavno direktor vlast. Zamislite, razmislite, to je tako danas u Srbiji. Direktor je vlast. Hoće da kažete da je direktor kao vlasnik jedne škole i on odlučuje... Direktor se u Srbiji postavlja direktno od ministarstva. Nema više ono da kolektiv bira direktor. To je od pre nekoliko godina promenjeno, ja mislim, za vreme Šarčevića. Da, direktora postavlja ministarstvo. Dakle, to je... I šta se tu dešava? Imamo zakon o udžbenicima, kolonijalni zakon, pisan od strane stranog izdavača. Imamo dokumentovano da je zakon o udžbenicima pisao ili zahtevao strani jedan biznismen koji je ovde došao i Verbić je dobio direktivu da dok se ne dogovori sa tim stranim izdavačem, nema zakona o udžbenicima. Ministar, vaša tvrdnja, dakle, odnosno ono što želite da kažete. Nije ministar, moja potpisala, da. Ono što želite da obavisite naše gledalce, ministar Srđan Verbić, koji je, mislim, godinu i po dana bio ministar, spremao je promjenu zakona koji bi liberalizovao tržište udžbenika. Taj zakon nije mogao da prođe skupštinsku proceduru dok se ministar nije dogovorio sa, hajmo otvoreno da kažemo, sa nemačkim. Sa Filipom Hausmannom. Da. Što znači da je direktno jedna država preko svog preduzeća direktno uticala na zakonodavnu aktivnost naše institucije. To je ono, kolonijalizam ide preko preduzeća, ali kad preduzeće ne uspeva, onda se umeša i nemačka ambasada, pa se umeša i nemačka država, pa ucene neće biti pomoći Evropske unije ako se ovaj zakon o udžbenicima. I onda Vučić utiče na ministra da koriguje zakon. Jer, tako je. I tako je došlo do tog zakona. I on je 2015. ne znam, prošao, ovaj novi 2018. još gori od tog 2015. I nije ovde bilo, ovde čak nije ni liberalizacija tog zakona, nego je ovo stvaranje monopola, zakon monopola. To mi imamo u Srbiji. I svaka škola je monopol za sebe. I pazite to, odgovorno tvrdim, zakon je tako napisan da... Onog trenutka kad izdavač uđe u neku školu, on je osvojio školu. Na period od 4 godine. I ima pravo da snabdeva tu školu udžbenicima. Naravno, roditelji plaćaju. I to je monopolska pozicija. Jer onog trenutka kad su usvojeni ti udžbenici, pa se sledeće godine taj izdavač može dignu cenu udžbenika. A škola, navodno, ne menja u izbor tih udžbenika. U takvom monopolu, znači škola po škola je monopol u Srbiji. Imate 1200 takvih monopola i onda se izdavači bore za monopol po monopolu. Roditelj koji je kupac, koji je potrošač, on kupuje udžbenik. Je li ima on prava na izbor? Je li ima izbora? Nema. Nema. On može ili da kupi taj udžbenik koji mu je škola nametnula, ili da ga ne kupi. Dakle, to je klasičan monopol. Da li je dozvoljeno da roditelj kupi od nekog drugog izdavača udžbenike i da time obezbedi obrazovanje svom detetu na neki drugi način? Jeste. I sad ću da vam kažem, to roditelji ne znaju.
Ne znaju u stvari koja prava imaju, jer i škole navode na to. Škole ih navode. Da se nemaju udžbenici. Ali, pazite, sad, taj zakon, iako je monopolistički, ima crte u sebi gde nastavnik može da predaje i po udžbeniku koji škola nije izabrana. Može. Piše u zakonu da se u jednoj školi po pravilu koristi jedan udžbenik za sve razrede, za jedan predmet u svim razredima. Ali piše ta klauzula po pravilu. Da nema te klauzule, da li bi značenje bilo isto? Pa ne bi. Ne bi. Čim ima te klauzule, to znači da od pravila može se odstupiti. Nastavnik može u svom odeljenju predavati po udžbeniku koji škola nije izabrala. Eto, to ni nastavnici ne znaju. To ni roditelji ne znaju. Odete u isti taj zakon o udžbenicima, u kaznenik, to su članovi 44 i 45. Ne postoji kazna za nastavnika ako predaje po udžbeniku koji nije izabran u školu. Znači, nema zabrane, nema kazne, znači dozvolja. I to roditelji ne znaju. Dovoljno je, pazite šta je dovoljno, dovoljno je da roditelji kažu, znate šta, mi nemamo par za te udžbenike koje ste vi izabrali. Mi ćemo kupiti ove drugi, vrlo povoljne ili besplatne. Dakle, roditelj ima prava, ima ta osnovna ljudska prava, ali je doveden u zabludu da on mora kupiti te udžbenike koje mu nameće škola. I to je potpuno nepravedno. Mislim, mi se ovde kobajagi trudimo, kobajagi, liberalizujemo tržište. A u situaciji smo da nastavnik misli da je njegovo, Bogom dato pravo da on bira udžbenike koje će neko drugi da kupi. Pa ne mogu ja da odem na pijacu i da biram paradajz koji ćete vi da kupite. Po ceni koju ja kažem. E to nije, pazite, nepravda. Da, ne moram da vas pitam kako su izdavačke kuće reagovale na vašu ideju, jer je njihov interes posebno ugrožen, to je tržište koje je vredno oko 100 miliona evra. Izdavačke kuće mogu da kažu šta god hoće. Onog trenutka kad roditelj shvati da on ima pravo i da on to pravo ostvaruje svojim novčanikom, mogu izdavačka kuća da dube na glavu, na trepavicu, ako hoće. Ovde je pitanje osnovnog prava. Roditelji ove zemlje moraju razumeti koja prava imaju. Ako nastavnici misle da oni svoj ugled svoje profesije brane time što biraju udžbenik koji će neko drugi kupovati, oni su u zabludi. Tako se ne diže ugled prosvetnog rada. Ugled prosvetnog radnika se diže tako što ste dobar predavač, nastavnik, što brinete o deci, što nesebično dajete sebe u tom obrazovanju tog deteta, što želite da uspe, a ne tako što vi birate udžbenik koji će neko drugi da plati. To nije, u tome se ne ogleda ugled prosvetnog radnika. I roditelji to moraju da shvate. I onog trenutka kada to shvate, bit će problem. E sad, kako se generalno rešava problem udžbenika na zapadu? Pa tako što škola dobije budžet. Škola dobije budžet za udžbenike. I kada bi u Srbiji škola dobila budžet za udžbenike, i kada bi ministarstvo, umesto da drži to sve za sebe, taj budžet od 6 miliona ili 12 miliona evra. Kad bi 20 evra po đaku dalo škola i reklo školama, to vam je budžet, ali đaci ne smeju da kupuju udžbenike ni radne sveske. Nego, na vama je da to organizujete, da oni to dobiju. Tog trenutka bi škola, pošto troši svoj novac, svoj budžet, počela da štedi.
pa bi kupovala povoljni udžbenik, pa ne bi tovarila radne sveske da budu deo udžbeničkog kompleta, pa ne bi svako dete moralo da ima konstruktorski komplet za opšte tehničko, nego bi se kupovalo na grupicu od tri, bi se kupovao jedan taj konstruktorski komplet, onda bi škola našla način da štedi. Onda bi škola delila PDF udžbenike sama. Razumete? Ali ovako je centralizovan budžet. Ovako nastavnik se samo pita koji će paradajz da kupi roditelj. Na to se svodi, na pijacu. Šta roditeljima nudi vaša besplatna biblioteka? Udžbenike. Besplatne udžbenike u PDF. Sadržaj, sve mogu da pročitaju. Besplatno. Priznate od ministarstva prosvete. Priznate od ministarstva. Besplatna štampanja izdanja. Neka štampana izdanja besplatno delimo đacima u Srbiji. Sledeće. Štampana izdanja zvanična od izdavača po 2 dinara po stranici. I to je ekonomska cena. To je cena samo štampe i distribucije. To je sve. I to je ekonomski održivo. To je model po kome može država da operiše. Ali, da, to nudi. To se može naći na sajtu besplatnabiblioteka.com. I roditelji to prepoznaju. Kažem, da li ste time ugrozili pod jedan interes izdavačkih kuća, pod dva, da li kršite autorska prava? Interes izdavačkih kuća su, jasno je, profit. Mislim, to, da li smo ih ugrozili? Ne verujem ja da je fondacija ugrozila interes. Interes će ugroziti roditelji, kad budu shvatili šta su njihova prava i kako mogu da dođu do udžbenika, a da ne plaćaju te ogromne cene. Autorska prava, ne, nismo ugrozili. Pazite, ne pada mi na pamet, to ugrožavam bilo čija autorska prava. To zašto? Ovo sve može da se uradi vrlo jednostavno. Pazite, nisam ja nikakav biznismen koji će od ovoga napraviti biznis model. Mislim, ovo mene lično sve košta. Ja to radim za dobro ove zemlje. Ali ne sad dati novac pa pustiti da se to... Hajde, olakšati svoju savest. Nego zaista zasučemo rukave i radim. Ali koji to... Da kažem, ko bi bio toliko glup da potroši toliki novac da bi prekršio zakon? Ne radim ja to. Iako ste optuženi da, iako ste i sami žrtva kršenja autorskog prava, o tome ćemo u završnom delu... To zašto vas optužuju, to... I to ignorišete. Pa znate kako, možete vi biti optuženi za bilo šta, da li je to istina ili ne, to je već druga stvar. Ali ja se bojim da je sve to u funkciji dizanja galame po medijima i da tu nema supstance. I da su tužbe koje pokreću izdavačke kuće zapravo samo instrument pritiska, a ne da imaju za cilj da one postanu pravosnažne presude. To su instrumenti pritiska, možda žele neke presude kojima će onda da mašu u novinama, ali... Pazite, presuda ovde, presuda tamo, pazite, sad imamo i tužbe za nelojalnu konkurenciju. Pa kome je konkurencija jedna fondacija, dobrotvorna organizacija? Pa imamo presudu za lažno oglašavanje, ne presudu, imamo tužbu. Ako sam rekao presudu i prošli put, pogrešno sam se izrazio. Imamo tužbu za nelojalnu konkurenciju, za lažno oglašavanje, za koje kakve gluposti. I da bi se tim tužbama mahalo po novinama. Eto. Što je i manir te izdavačke kuće da štancuje tužbe? Ne samo to. Tužba za tužbom, oni tuže sve redom. Tuže među sobom. Razni izdavači tuže jedni druge. Pogledajte. Samo pogledajte koliko tužbe imaju između sebe sve te izdavačke kuće. Jedna protiv drugih. O njima ćemo u nastavku emisije, zato ostanite sa nama posle reklama. Bez ustručavanja.
Nastavljamo emisiju Bez ustručavanja. Profesor Kavčić, moj gost. Nazvali ste položaj izdavačke kuće na tržištu kartelom. Izguglao sam, video sam šta je definicija kartela i zaista ste to lepo objasnili. Dakle, to je jedna mimikrija tržišta. Oni glume da na tržištu plasiraju svoje proizvode da bi to, da kažem, korisnici imali izbor, a zapravo postoji monopol, postoji i prečni dogovor između tih izdavača i sve se to radi ne za interes kupca, već za veći profit tih izdavačkih kuća. To je faktički ono plastična definicija kartela. Plastična definicija klasičnog kartela. Da. Kartel je udruženje, nazovi, konkurenata koji monopolističkom politikom osvajaju tržište. Objasnili smo da je svaka škola monopol po monopol. Bitno je ući u školu. Do tržišta se ne dolazi tako što se proizvodnja postaje efikasnija, tako što se spušta cenja proizvodnje, distribucije, ne. Tako ne dolaze do pozicije na tržištu. Do pozicije na tržištu dolaze osvajanjem škola. Osvajanjem tog monopola po monopola kojih ima 1200 u ovoj zemlji. I onda forsiraju ili nalažu te svoje monopolističke cene. Cene udžbenika od 2000-te nisu pale. Kako? Ako smo oslobodili tržište. Ako smo državu lišili monopola, kako to cene nisu pale? A upravo su nam govorili da će liberalizacija tržišta oboriti cene. E sad, jesmo oborili cene, sad kad je fondacija došla. I upravo tu vidite da je reč o kartelu. Jer onog trenutka kad je neko došao i zaista pokazao da se može poslovati po tržišnim principima, kad neko je voljan da ponudi po ceni od 0 dinara, odmah se kartel obruši. Po definiciji to je kartel. Neke procene kažu da je štampanje udžbenika moguće po ceni od 400 dinara, a njihova maloprodajna cena je duplo ili tri puta veća. Ja ću vam reći koliko košta štampa. Štampa košta ispod jednog dinara po stranici. Sama štampa. 0,8 dinara po stranici, košta sama štampa. Udžbenik od 100 dinara, od 100 strana, odštampati košta 80 dinara. Sve ostalo je razlika. Taj udžbenik koji se uštampi košta 80 dinara, ako ga prodaju za 800 dinara, sad vi pogledajte koja je tu razlika u ceni. 80 dinara, 800 dinara. Kome ide to između? Kome ide to? Štampa nije jedini trošak, naravno, da tu je i autorski honorar, naravno da su tu i neke druge... Autorski honorar je... Nije ni koliko štampa. Autorski honorar... 10-20% ili... A možda i niži. Možda daleko niži. Pogledaj, mislim, ne znam kako koji, ali ja sam imao prilike da vidim i ugovore sa autorima raznih izdavačkih kuća, zato što razgovaram sa autorima. Ne. Autorski honorar nije ni približno. Profit, distribucija, distributeri, jako puno zarađuju. Razredni starešina danas u školi podnese spisak roditeljima i da spisak, e, ove udžbenike možete da kupite. Neki dozvoljavaju da vi tamo zaokružite koje od tih udžbenika želite da kupite. Neki ni to ne dozvoljavaju. Sve ili ništa. Znači, podnese vam razredni starešina, a gore u zaglavu ne piše ime izdavača, piše ime distributera. Neću sada ih imenom, ali ima ih raznih u Srbiji. Ima tih distributera koje su fantomske firme, koje se svake godine obnavljaju. Pale se. Pale i gase se po potrebi. Pale se u aprilu, gase se u septembru. Nemaju razloga da postoje, osim u onom periodu kada treba izvršiti distribuciju nekome
dostaviti udžbenike. Kako škola bira s kojim distributerom će raditi? Zašto škola ne kaže pa idite kupite u knjižari, pa imate i na internetu da kupite te udžbenike? Nego vam škola dostavi. Znači, nastavnik dođe i dostavi roditeljima na zaglavlju pisanom od distributera spisak udžbenika. I vi ga kupujete od distributera. I sad se zapitajte, a zašto je taj distributer ušao u baš tu školu? Pa, podtekst vašeg izlaganja je korupcija. Naravno. Naravno. I to se zna. To je javna tajna. Više nije ni tajna. Ozbiljni istraživački novinari su to pisali, ministri su to pisali, izjavljivali. Dakle, to je to. To je korupcija. Mm-hmm. Mislim, zašto vi mislite da nema korupcije u prosveti, ako je ima svuda? Mislim, znamo priče o saobraćajcu koji je zaustavi i kako možete da izvrdate kaznu tako što... Da, ali mi smo... Mislim, ja to ne radim. Mi smo prosvet korupcije. Korupcija gadi, ali čujem priče, ljudi pričaju. Mi smo korupciju u prosveti zamišljali da profesor uzme novac da bi dao nekome ocenu. Zamišljali smo da ove agencije turističke ih potplaćaju da vode deca na određene ekskurzije. Ali nekako nam je promaklo da korupcija postoji i prilikom nabavke udžbenika. I prilikom biranja catering kompanije koje će snabdeo uživom u školu. Mm-hmm. Zašto ste izabrali baš tu catering kompaniju, a ne onu drugu? Korupcija, mislim, ima je. Sude? Ne možemo, a da ne pričamo o njoj. Mislim, to je takva jedna zverka, ta korupcija, da možete, čak možete dokazati da je ima, a da ne znate mehanizam. I evo kako dokazujete. Matematički se dokazuje da ima. Ako vi imate 20, imate jednu školu, uzmimo. I sad zamislite, nastavnici kažu mi biramo udžbenike po kvalitetu. To je mantra koju nastavnici non stop serviraju. A vi odete u tu školu i vidite da su svi udžbenici od prvog do osmog razreda izabrani od iste izdavačke kuće. A onda pogledajte, pa i direktor je autor koji piše udžbenik za tu istu izdavačku kuću. Pa koga mi laže? Da li vi onda možete, da li je to dokaz da je taj direktor bio podmićen? Nije. Ali je indikativno. Ali, vrlo indikativno. Ali čekajte, pa sad onda kažete, pa ko je to verovatnoća da su birajući po kvalitetu nastavnici izabrali sve istu izdavačku kuću? Pa kako je moguće da ta izdavačka kuća 100 naslova napravila najkvalitetnije? Kvalitetnije od bilo kog drugog? Pa nisu ti autori, svih njih 100 wunderkindi. Da li je to posao za prosvetnu inspekciju? Naravno. Pa naravno. I tu prosvetna inspekcija ne mora ni da dokazuje da je neko primio mito. Jednostavno pogledajte, ako jedna škola sve uzima od jedne izdavačke kuće, gotovo, tačno, jasno vam je šta se dešava. A to se ne samo u jednoj školi. To se ponavlja od škole, do škole, do škole, do škole. Upalit će se nekom crvena lampica gore. A sad, škola je... Tužno je tu što postoje nastavnici koji su... Dovoljno je da u školi po školi jedan, dva, tri nastavnika su ti koji vode glavnu reč. Velika većina je jednostavno zbunjena. Ili se uklapa u tu sredinu. Ili se uklapa, ili... A škola je strukturirana tako da je po principu feuda. Dakle, direktor je na vrhu, oni koji su mu bliski deo kajmaka uzimaju za sebe, svi ovi ostali su izvođači radova. Ja ne znam kako škole funkcionišu iznutra, nisam nikad predavao u osnovnoj školi, ne znam kako, ali znam za predanje, za te anegdote što se priča po društvima, isto kao što sam čuo da neki saobraćajac hoće da pusti nekog za prekršaj ako mu se tutne u džep.
Tako sam čuo za priče da direktori dobijaju procente za ekskurzije, za catering kompanije, da iznajemljuju sale za fizičko. Pazite, umesto te sale za fizičko da služe da bi se nakon škole tu sastajale neke sportske sekcije, kako je bilo u vreme kada sam ja bio đak, sada se te sale za fizičko iznajemljuju matorcima, kao što sam ja. Znači, ja, moja generacija dva puta u istu salu, jednom kao... kao učenik, drugi put kao, veteran. Kao veteran. Gde su sad te sportske sekcije? Nema ih sve se to mora ili platiti. Ili... Mm-hmm. Nije to tako bilo. Školi je oduzet budžet. Škola nema budžet za takve stvari. Kada biste školi dali budžet, dovoljno je 20 evra po đaku. Onda bi oni našli način da budu i udžbenici besplatni za te đake. Jer bi onda oni domaćinski vodili računa o tom budžetu. Mm-hmm. A vi to što predlažete, želite samo da implementirate ono što funkcioniše ne u drugim sistemima? Ne, predlažem ja. Mislim, vi ste ovde potegnuli i ovu priču o politici. Moj predlog je moje maštanje. Ja ono što... Upravo želim da vas navedem da vaša ideja o besplatnim udžbenicima, ja je barem shvatam, kao jedan korak. A to nije maštanje, to je već sprovedeno. Koje ste to izvršili, je... ali nije taj korak je zapravo samo vaš zalet za ono što želite da napravite. Volio bih da ima sluha za to, ali ne pitam se ja. Uh-huh. Ja ono što mogu da uradim, to sam uradio. Ponudili smo udžbenike, besplatni su, na internetu su, vrlo su povoljni u štampi, to možemo da uradimo. To je moje viđenje i politike. Pazite, živimo u zemlji u kojoj se politika pogrešno razume. Politika se svela na borbu za vlast, borbu za podanike, borbu za kmetove kojima ćete vladati, a ne borbu za ostvarivanje opštog dobra, nekog cilja. I kod nas je, u Srbiji se tako poima politika, dakle, borba za ličnu vlast. A jedna divna misao jednog Novosađanina, koji je profesor u Meksiku, Dejan Mihajlović, nedavno sam je čuo. Kaže, naše društvo se pretvorilo u ljude koji su zaboravili ideal o slobodi. Znači, robovi koji samo tragaju za boljim gazdom. Mhm. Divna jedna misle, ne znam da li je njegova, ali eto, zapamtio sam. Na to se svodi. Nemamo ideale o slobodi, nego gledamo gazdu i onda se samo razmišljamo, hoće li onaj drugi biti bolji gazda od ovog? Ako neće, ako nam slučite da neće, pa ne vredi ni ovaj, bolje ovaj ovakav kakav je. To me podsjeća na priču Malcolma X-a koji je rekao da postoje dve vrste robova, onaj kućni rob i onaj rob na polju. I ovaj kućni rob, kada ga ovaj rob na polju tera na ustanak, kaže, pa meni je dobro u ovoj kući, barem ne radim na polju, tu sam, jedem uz gazdu, spremam mu da jede, meni je ovde dobro, ne shvatajući da je zapravo rob. Ne shvatajući, vi... koju moć ima. Da. Ne shvatajući, robova je uvek bilo više od gazdi. Da. Uvek, u svakom društvu su oni dole, počinjeni, uvek ih ima više. I dobrovoljno pristaju da budu robovi. I to je najgore robstvo. I pristaju da budu robovi. I životna težnja im je samo da se dočepaju bolje gazde. Mm-hmm. Umesto da imaju ideal o slobodi. Ali ono što čega se nismo dotakli jeste vi ste omogućili besplatne udžbenike. Da. Ušli ste u materiju, znate slabosti našeg obrazovnog sistema. Kakvi su zapravo ti naši udžbenici? Da li treba menjati celokupni obrazovni sistem? Da li same udžbenike treba menjati i da li su udžbenici prilagođeni ovom kolonijalnom sistemu u kojem živimo? Prvo ovako kažem. Udžbenici bilo kog izdavača su vrlo slični. Svi prate isti plan i program. I odobrava ih isto telo, taj ZUOV, Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja.
I čak sam jednom uzeo tri udžbenika različitih izdavača, išao naslov po naslov, ama sve isto. Isti primjeri, gotovo iste rečenice, bila je to matematika, ja mislim, za drugi razred, pa sad uvode linije kriva, pa prava, pa izlomljenja, od sve to, od jedan, drugi, treći, praktično isto. Dakle, kakvi su? Jednaki su među sobom. Da li su generalno dobri? Ne znam, ali takvi su. Dobri su onoliko koliko je dobar taj plan i program. I to je jednostavna konstatacija. Da li je plan i program dobar? Ja bih se tu zapitao. Znate, tovariti toliko predmeta na đake petog razreda, kojih danas ima više nego kad sam ja bio u petom razredu. Uzimam za primer, u ovoj eri digitalizacije, pazite, naši mudre vođe našeg obrazovnog sistema su našli za shodno da u petom razredu treba decu digitalizovati. I sada, naravno, zato, možda zato što treba kupovati nove digitalne uređaje, pa će tu neko se ugradi za neke javne nabavke. Sve je, nema veze. Mi smo zemlja koja ide u digitalizaciju, to je naša mantra. I sada, hajmo i na decu, još jedan predmet, nazovimo ga informatika. I to je moja struka. Ja sam inženjer elektrotehnike, ja to razumem, ja to znam. Ali, evo, otvoreno kažem da je to greška. U petom razredu dati deci programiranje je greška. Zašto? Zato što se tada uči, treba da se uči jezik, komunikacija, razmišljanje, nezavisno razmišljanje, logično razmišljanje, zaključivanje, matematika. To su neke stvari koje su osnovne i malo tu treba da bude i bubanja, čisto da čovjek malo razvije... Da memoriju i repeticiju. Da se pamti. E sada, učiti dete programiranje, čast izuzetcima, genijalaca ima, ali učiti tu decu programiranje, kada oni još nisu shvatili osnovne logičke pojmove, dokaza, matematički dokaz u petom razredu nisu sposobni da proprate, dokazi se ne uvode u petom razredu, nego malo kasnije, logički ne mogu da proprate. Znak minus je vrlo težak za decu u petom razredu. Kažem, čast izuzetim. Ali znak minus označava logičku negaciju, ono označava matematičku operaciju oduzimanja, ono označava i negativnost broja. Pazite koja je to zbrka nastaje u glavama tih mladih ljudi. Znate ono pravilo kad je ispred zagrade manje menja se stanje, što smo učili u petom razredu. Nije to tako lako. Možda deca to mogu da nabubaju, shvate kao pesmicu. Ali nije lako razumeti. Nije to lako razumeti. A mi ih učimo programiranje. Pa onda u tom programiranju ima i jedan prijatelj mi je skrenuo pažnje na ovo. U tom programiranju ima znak jednakosti. Ali u programiranju znak jednakosti kaže nova varijabla postaje jednaka sebi plus jedan. A vi onda napišete a je jednako a plus jedan. To ja ne mogu da razumem. Pa to i zbrke, zašto? Zato da bi se uveo novi predmet, to možemo kažem. Ja jesam duduk za matematiku, iako mi je otac nastavnik matematike, ali to je zaista preopterećenje. Ja sam duduk za mnoge stvari, recimo za jezičku kulturu i za književnost. Ali nije to ni bitno. Bitno je shvatiti da ih tovarimo previše. Svodi se na bubanje. Svodi se preterano na bubanje ovo gradivo u srpskim školama. Nisam ja toliko protiv bubanja. Pazite, razvija se memorija. To čovek mora da razvije da bi bio uspešan. Ali ako se sve svode na to? Ali ne bi trebalo da se svede samo na to. To mi liči na pun bokal koji mi sa visine naglo sipam u ovu čašu. Ta čaša neće biti puna, ostaće poluprazna jer će... Tako je, pretovarimo i znanje, odnosno mozak tog mladog čovjeka koji ostane poluprazan. Znači, da prođe kroz njega. I decu smo navikli da uče za ocenu, da je bitno koju ocenu dobiju. I to može se rešiti. Mislim, da ocena bude nebitna, nego da znanje bude bitno.
Mnogo stvari ima koje mogu da se reši. Da. Idemo na blok reklama, onda završen deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Završni deo emisije bez ustručavanja, profesor Aleksandar Kapčić, moj gost. Hajmo malo da upoznamo gledaoce i sa vašom biografijom. I sam sam se bavio naukom i jedan mentor mi je rekao, živimo u dobu kada je hit pronaći šta pronaći. Jer je sve toliko već otišlo daleko da je zaista, čak i kada dobijete neku dobru ideju, trebate da se zapitate da li ste samo vi dobili tu ideju, da nije neko to već uradio ili razradio tu ideju. Gledao sam vaš intervju u kojem ste rekli da vaša doktorska disertacija koju ste 3 godine dakle, razrađivali, da su priznati naučnici pisali da je ta ideja koju ste vi kandidovali zapravo nemoguća. I vi ste bili uporni i završili ste tu doktorsku disertaciju uprkos ovim preprekama. Da, mnogo je bio uporniji moj mentor od mene. Ja sam bio na ivici da odustanem par puta, jer mi se činilo da je zaista i nemoguće. Jer, pazite, teško je bilo, poznao sam da je teško. S druge strane, i ovi neki naučnici su pisali da je nemoguće. Pa ko sam ja sada da tu budem neki klinac od 25 godina koji će da kaže da je nešto moguće? Ali me je taj mentor razuveravao. Svaki put kad dođem ja i kažem daj mi nešto drugo da radim, on me vraćao na taj put i govorio mi bude uporan. Ali u pravu ste za ovo da je... Najteže pronaći šta pronaći. Najteže pronaći šta tražiti. I u stvari, naravno da ima mnogo toga što se može pronaći, jedino što ne znamo šta je to što se može pronaći, ali postoje razne... postoje pitanja u nauci, u fizici, na koje još uvek ne znamo odgovore. Postoje matematičke hipoteze, za koje ne znamo da su tačne. Kad bismo dokazali da su tačne, otvorile bi se čitave oblasti matematike. Postoje ti takozvana uska grla u svakoj nauci, u svakoj od nauka. I to se valja. To ide. Mnogo ljudi danas se bavi naukom. Danas se bavi naukom procentualno više ljudi nego ikada ranije. Mm-hmm. I danas se apsolutno više ljudi bavi naukom nego ikada ranije u istoriji. I to stvara taj utisak da je sve pronađeno. Dakle, gde god zagrebete tu neko, ima njih 50-ak u svetu koji upravo to rade. I onda je tu možda i umeće naći mesto na kom tražiti. To je kao kad bi svi bili arheolozi i sada svi hoćemo nešto da iskopamo, a svaka parcela za kopanje je zauzeta. Nemamo gde da kopamo. Da, i onda bitno je naći mesto, deo planete gde niko ne kopa, pa pokušati tu. Da, na to se svodi nauka. U pravu ste. Vaš patent za čitanje magnetnih memorija, evo morao sam da se da pročitam, je zaokružio to poglavlje. Da. Dakle, vi ste, taj vaš patent je jednu ideju kompletirao i predao je, dakle, masovnoj proizvodnji. Tako je. Pa nismo mi direktno predali masovnoj proizvodnji, ali mi smo jedan problem koji je bio otvoren, rešenje se nije znalo. Onog trenutka kada se problem rešio, jednostavno je palo interesovanje za problem. Mm-hmm. I što kaže, zatvorili smo oblast. Našli smo način da se optimalno čita sa magnetskih memorija, što nije bilo poznato od onog trenutka stvaranja magnetskih memorija. To je, ja mislim da je, da li 53. ili 56. godina. Dakle, 1950 neka. Tada je prvi magnetski disk bio napravljen u IBM-u i diskovi i danas postoje. Znači, to je sad već istorija od oko 70 godina. Ali tih prvih 40-ta godina se nije znalo, ili 45 godina se nije znalo kako optimalno čitati sa diska. A zašto je to bitno? Da.
ako hoćete gusto zapisano na disku, a hoćete gusto zapisano da bi što više podataka stalo na neki disk. Disk je, ne znam, gledalci ne vide, ovde ima jedan krug i ova disk je, ima trake oko kruga i sad su tu magnetići. I glava ide po toj traci, to je kao neka atletska traka, i čita taj zapis. Te zapise hoćete da sabijete, da na taj disk stane što više podataka. Sad možete vi gusto da pišete koliko god hoćete. Ako ne možete to pročitati što ste gusto napisali, džaba vam pisanje. Mm-hmm. I sada je bitno do koje mere možemo gusto pročitati, do koje mere možemo gusto pisati, ali da ga verodostojno i pročitamo. Mm. Znači, vi možete nešto da zapišete na toj podlozi, ali je kako to pročitati, odnosno kako to da bude dostupno tako korisniku, to je zapravo bio problem. Pokušajte da olovkom sabijete slovo. Mm-hmm. Što sitnije i što gušće. U jednom trenutku biće nečitljivo. Biće nečitljivo. Ma koliko vi u svojoj glavi imali predstavu o tome koja slova pišete, mm-hmm, ali one su jedna preko drugog, nećete moći pročitati. I sada je tu potrebno naći metodu za čitanje koja kaže, bez obzira kojom gustinom ste pisali, ovo je optimalna metoda za čitanje. E, tu metodu optimalnu za čitanje smo mi pronašli. I sada kada znate koja je metoda optimalna za čitanje, vi pišete po toj gustini po kojoj možete da pročitate, ali da ostane verodostojno. Mm-hmm. U jednom trenutku se sistem raspada. Ako krenete mnogo gusto da pišete, ni ta optimalna metoda za čitanje neće verodostojno pročitati. Ona će i dalje biti optimalna, ali nećete pročitati ono što piše, nego nešto drugo. Kako je Marvell Technologies ukrao vaš patent i primenio ga? Marvell je bila jedna mala firma, start-up kompanija, koja je bila na pragu da se ugasi. Nisu imali proizvod, nisu imali ideju, kockali su se, hteli su da urade neku drugu tehnologiju, nije to prošlo, bili su na pragu da budu ugašeni, da propadu. Došli su do, nisu videli patent, došli su do mog naučnog rada. Dva inženjera su ga pročitala i rekli, ajmo ovo da primenimo. Primenili su, prvo su isprogramirali da vide kako to radi u njihovim programima, modelima, onda su to primenili na samom disku, videli da rade, nazvali ga Kavčićev detektor i mislili su da to mogu da koriste, da to nije patentirano. A tek kasnije su kapirali da je to univerzitet na kom sam ja doktorirao, da je to univerzitet patentirao. Dakle, to nije moj patent. Ja sam autor, ja sam izumitelj, ali patent nije moje vlasništvo, nego univerzitetov. E onda, kada su ukapirali da je to patentirano, a videvši koliko dobro rešava problem i da će da ih lansira u tržište, bojeći se, verovatno, da će morati da plate jako puno univerzitetu, počeli su da kriju šta zaista rade. I odjednom se to što su zvali Kavčićev detektor u svojim proizvodima je počelo da dobija neka druga imena. I eto, tako se to desilo. Ali je Marvell od jedne start-up kompanije, male, krenuli su sa troje ili petoro zaposlenih, je u roku od nekoliko godina, dve, tri godine od stavljanja tog detektora u svoje čipove, je osvojila tržište i danas Marvell ima 60% tržišta čipova za diskove. Dakle, vraćamo se na početak, sloboda, obrazovanje, tržište, konkurencija, Amerika. Da li je zapravo Amerika pokazala na vašem primjeru kako se štiti konkurencija, kako se štite autorska prava, kako se poštuje nauka, kako se poštuje univerzitet, kako se poštuje autor? Univerzitet je vlasnik. Amerika je tu... Amerika ima dobar pravni sistem. On nije isti kao ovaj ovde kontinentalni. On se bazira na britanskom, znači ostrvski pravni sistem koji se bazira na poroti, ali je efikasan. Nije preterano brz, ovaj naš proces je trajao
7 godina. Trajao je i duže. Priprema je trajala 6 godina, a sam proces 7 godina nije brz, nije preterano efikasan, ali valja se polako. Nema korupcije u američkom pravosudnom sistemu. To je jako bitno. Niko nikad za američki pravosudni sistem nije rekao ni u novinama, ni u medijima da je podložan korupciji. To je ono što je bitno. Da li je on pravičan, da li je... To sve zavisi od zakona i zavisi ko piše zakone i kako. Ali se ide po slovu zakona i pravednost tog sistema ipak obezbeđuje ta porota. Dakle, nije sve u rukama sudije. Sudija može na ovaj ili na onaj način da usmeri tok parnice, ali odluku donosi porota. I teško je porotu podmititi. Jer i taj američki pravosudni sistem ne podleže korupciju. I ne znam da li sam igde ikad pročitao da se neko žalio da ima korupcije u tom američkom pravosudnom sistemu. Možda u ono doba Al Caponea je bilo, ali danas nema tih. Jeste li ostvarili svoj američki san? Niste prvi ko je to pitao. Ne znam, šta je američki san? Pitaju za taj američki način života i taj američki san. Američki san je da možete raditi ono što želite. Američki način života zavisi gde ste, u kom delu Amerike ili kom segmentu grada u kome živete. Jednom je bio jedan gost, još sam bio student, to jest doktorant. To je bilo na Harvardu. Da, na Harvardu sam već bio profesor, ali i sa tim gostom sam, nešto smo izašli i u 2 sata su se zatvarali barovi i mi sad peške smo krenuli kući. I on kaže, eto to, američki san si ostvario, malo smo popili, zapričali smo se. I put do kuće je vodio pored univerziteta. I on kaže, aj sad da vidiš taj američki san. 2 ujutru. Aj sad da pogledaš taj američki san, kako to izgleda. I prođemo pored zgrade mog fakulteta, na Harvardu, na univerzitetu, a on ovako u zgradi, svetlo. Rekao, eto, to ti je američki san. Ljudi u 2 ujutru, petak veče, ljudi rade. Da. Rade na svojim doktoratima, ne zato što ih neko tera, ne zato što ih neko bičuje, ne zato što ih je ne znam kako platio, svi su oni na stipendijama, ali da kažem, stipendijicama kojim samo omogućavaju da prežive. Ali rade, zato što to vole. E, to je taj američki san. Da, ali Amerika zna da nagradi taj rad. Amerika rade i ovde ljudi, pa su potlačeni, potcenjeni, uniženi platama. Ima i ovde ljudi koji osjećaju tu naučnu strast, ali nisu dovoljno cenjeni. Upravo govorimo o tom američkom snu, da radite ono što želite, ali da vam se to na kraju i vrati. Retko kome se to vrati na neki pompezan način da sad postane ultra bogat, ali dozvoli tim ljudima koji se bave tim poslom jedan pristojan život. Što je čovek na višem obrazovnom nivou, to je pristojniji taj život. Obrazovanje se nagrađuje, znanje se nagrađuje, ljudi koji su... A ne samo obrazovanje, znanje, rad se nagrađuje. Ako ste voljni da radite, ne mora to da bude u naučno-istraživačkom centru kao doktor nauka, niti kao hirurg opšte prakse, već možete raditi kao komionđija, bit ćete nagrađeni. Da se vratimo onda na početak priče. Dakle, Amerika nije velika samo zato što ima veliku vojsku. Amerika nije velika zato što
je, ne znam, pronašla dijamante ili naftu. Amerika je također velika zato što u prvih 10 univerziteta gotovo svi su, sem par britanskih, gotovo svi su američki, zato što ima najbolje univerzitete. Amerika je u mnogome žrtva svog uspeha, zato što ne kažem ja da je to pravično društvo, ne kažem ni da je to pravična država, mnogo toga lošeg je uradila na svetu, ali vratimo se u ono doba kada je Amerika bila formirana. To je stara Grčka modernog doba. Dakle, nije taj deo Amerike u kome su nastale Sjedinjene Američke Države, nije to ne znam kako plodno zemljište. Nije to ni ne znam kako geografski situirano da se odatle može kontrolisati ostatak sveta. Pazite, nije to Mediteran. Ali na tako jednom, na jednoj tako izolovanoj lokaciji se desilo isto ono čudo koje se desilo pre 2000 godina u antičkoj Grčkoj. Znači, posegnuli su za demokratijom. Posegnuli su za republikom. Pazite, američka revolucija je prednjačila i francuskoj i ruskoj. To je prva sloboda. Građanska sloboda. Svi smo rođeni slobodni i jednaki. Oni su se pobunili zato što ih je neko oporezivao bez prava glasa. To je bio... Dakle, na takvom jednom, ja govorim, u Grčkoj je to nastalo na onom neplodnom grčkom kamenu, dobro, ovde u Americi je nastalo na jednom neplodnom zemljištu, jer taj severoistok nije, ne znam kako, plodan i hladan i jako je teško tamo opstati, ali tu je nastalo to. Napravili su jako dobar sistem, pobunili se protiv Britanaca, uspostavili demokratiju, onako kako su oni znali da je urade, nepravednu, jednako kao antička Grčka, jer su jedni i drugi bili robovlasnici. Da. Ali su spoznali taj ideal slobode i demokratije i napravili od toga državu koja je na istom tom ustavu i dan danas počiva. Pazite, to je 250 godina jednog jedinog ustava koji se nije menjao. Ovi naši... Evo sad ga. Evo ga. I s te strane gledano, moramo tu Ameriku ceniti. Apsolutno. Od jedne tako male zemlje, ruralne, su napravili čudo. Ali to su i Rusi uradili. Na jedan drugi način. Tako da te velike nacije koje uspeju tako nešto da urade, kapa dole. Zato kažem, od jedne kolonije, ali oni poštuju svoje founding fathers kao apostole. Dakle, od jedne kolonije napravili su super silu. Ako smo, vraćamo se na početak, ako smo i mi kolonija. Dakle, mi trebamo nove očeve nacije koje će nas izvući iz ovakvog statusa i napraviti nas ponovo veliki. E sad ću vam reći zašto ih poštuju. Taj George Washington, razmislite šta je taj čovek uradio. On je bio vojskovođa, general, borio se za te ideale demokratije, republike, izašao je iz tog rata, oslobodilačkog, to jest te revolucije, izašao kao pobednik, čelnik vojske, postao predsednik. I odrekao se vlasti. Mogao je da bude doživotni predsednik. Mogao je da bude kralj. Mogao je da bude kralj. Mogao je da bude Napoleon, mogao je da bude Tito. Tako je. Ali je rekao, ne. Dva mandata, sledeći. E, zato ih poštuju kao apostole. Da. Da je to Tito uradio, možda bi Tito bio poštovan kao apostol. Da je to Napoleon uradio, možda bi Napoleon bio poštovan kao apostol. Da. Ali nisu uradili. Taj George Washington je mogao da bude i guverner neke od 13 kolonija, mogao je i on da bude jedan od komprandora britanske krune. Milka Đorđević. Želim da malo popričam i o njoj. I ona je mogla da bude uvaženi doktor u Nišu, da jednostavno trpi okupaciju, koja nije slučaj da će biti okupacija, možda bi Hitlerova Evropa bila večita kao što se hiljadugodišnji Rajh. Međutim, ona je sa 25-26 godina, 42. kada je Hitler bio najjači, napustila Nišku bolnicu i otišla u šumu. Jeste, ona je bila lekar iz... Vaša baka, da kažem. Moja baka, Milka, koje se ja sećam. Ja tek kasnije sam ja shvatio veličinu njenog čina.
jer se ja nje sećam kao mali, jurila me s mlekom u ruci da moram da popijem to mleko svako veče. To je ta stara škola bila da se zdravlje na usta ulazi i da ne sme dete da ode na spavanje bez mleka. Zamrzeh mleko za ceo život. Ona je završila medicinu. Retko je tada bilo da žena, devojka, završi medicinu. Iz relativno imućne porodice iz Pirota, trgovačke i poljoprivredne, znači trgovali su proizvodima koje su sami proizvodili, a onda kupovali nešto, time su se bavili porodično. Završila je studije u Beogradu, nešto tik pred rat, otišla, dobila staž u, ili kako to zvao, staž, jel tako, da. U Niškoj bolnici, postala lekar u Niškoj bolnici 41. Tad su ušli Nemci. Jednostavno nije mogla da gleda šta se dešava njenoj zemlji. Otišla je u Partizane. Otišla je kao devojka koja nije imala taj ekonomski motiv, koja nije bila zadojena mržnjom protiv kapitalista, jer je iz relativno imućne porodice. Otišla je u Partizane jer nije mogla da gleda šta se dešava njenoj zemlji. I sada, šta je sve mogla da bude? Mogla je da sedi, da preživi rat u bolnici, niko je ne bi dirao, lekare niko nije dirao tokom rata, ako su bili, radili u bolnicama. Lekari svima trebaju. I Nemcima, i Četnicima, i Partizanima. Ali nije to uradila, otišla u šumu. Nije nikad ušla u partiju. Mogla je. Nikad u komunističku partiju nije ušla. Išla je po Zujalo si joj meci oko glave, dakle nije radila samo radila je u sanitetu, ali mogla da pogine kao i borci na prvoj liniji. Mogla je na poljani Sremskog fronta da pogine, mogla je u šumi da pogine, bomba da je eksplodira. Taj nivo svesti, ne znam, ja ga, evo, nisam tada u tim godinama. Ne znam, tada tih godina, kada sam ja imao 25, ovde počinjao neki rad, nešto, nisam bio takav. Tek sada shvatam veličinu tog njenog čina. Devojčurak. Da. Devojče, devojčica. Mi se čudimo, a kako se Jugoslavija oslobodila, kako je bila tako velika i poštovana? Pa iza velikih dela stoje veliki ljudi. A iza velikih ljudi stoji velika žrtva. Dakle, ona je 48. skinula majorsku uniformu i rekla, ja hoću da se bavim svojom naukom, mogla je da dobije vilu na Dedinju ili u Niškoj banji. Rekla je, ne, ja to ne želim. Da. Kao, povlačim paralelu, kao i George Washington, koga ja zovem Đorđe Washington. Dakle, skinuo je, sklonio se sa mesta predsednika, da bi ostavio generacijama da kažu posle drugog mandata, sklonite se i vi. Da, ali veće je delo uraditi to sa pozicije apsolutne vlasti. Kako je tada imao George Washington. Mora taj čovek da ima nivo svesti, da shvati da koliko god taj kralj protiv koga su se pobunili, taj King George britanski, koliko god on nije valjao, ako ja samo uđem u njegove cipele, pa ja ću biti neki novi King George i sebe moram obuzdati da ne postanem taj. Ali treba imati dovoljno obraza i reći ovo ne valja, ja ću žrtvovati sebe, svoju sudbinu, da nešto popravim zarad budućih generacija. A kada uspem, dakle u porazu se ne ponizi, a kada uspem, u pobedi se neću poneti. Znači moram da dam primer. To, eto, to ostaje i za vaše bake, a i za naših predaka. Retki su ti ljudi koji dođu do vlasti i onda je se dobrovoljno odreku. Odsviraju svoje. George Washington, Nelson Mandela, pa ne znam, ima li ih još? Pa, eto, naši junaci koji su nas oslobađali u Prvom i u Drugom svetskom ratu. Pa nije. To su na mini planu. Niko od srpskih još to nije uradio, primenio. Taj ko to uradi, ja mislim da ću da uradi veliko delo za svoj narod. Primerom pokazati kako se dolazi na vlast
i onda se jednostavno vlast prepusti. Ja ovo vaše vraćanje u Srbiju i ovo u šta ste ugazili mogu da uporedim sa blatnjavim Sremskim frontom u koji je ugazila i vaša baka, jer ste vi mogli, kao i ona što je mogla da bude u Niškoj bolnici, vi ste mogli da budete na Havajima na nekoj obali i da uživate u životu, a vi ste došli u ovo naše blato gde vam fjuču ljotićevski meci naših tabloida i pucaju u vas, a vi to sve ignorišete i borite se za ono u šta verujete. Dobro, ja sam već bio na Havajima, tako da videh to, ali... Dobro, takav sam. Nemam satisfakciju u tome da sedim na nekoj jahti i da vreme prolazi. Bilo je tih trenutaka pa sam gledao ovakve vaše emisije, pa se rodilo ovo. Dakle, nekad je dobro da čovjek i nema mnogo posla, ali iz tih perioda u kojima nema mnogo posla, uvek se rađaju ideje za nešto novo. Da niste gledali ovu emisiju, znači bili biste na Havajima, eto. Pa i na Havajima sam gledao. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vama, poštovani gledalci. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.